Zdravo svima, nova partija, novi izazivač. Ne, ja sam izazivač, ja sam ga izazvao. Ja sam izazvao ovog Indica. 1735, dosta se gnjavim s ovim. Naučio sam i kako da ja biram protivnika. Šta je, mogu da mu uzmem tamo na B2 pešak, onda postavi lovca na D4, ma jok, neću. Neću, i zanjatio sam se na česku. Znači, ubiše me u zadnje vreme, a nerviram se samo zato što mi ne daju da snimam u realnom vremenu. Pa švaba tralala, ko čemu, baba u štipcima, je li tako beš? Šta ovaj ima od... Ne razumem je ovaj potis. Ne razumem potis. Preti nešto ovde, slab ti je napad, Indijac, slab ti je napad. Više je to bilo živčano onako. Ovde ona veliku, pa gde će drugo nego na veliku? Gde će drugo na veliko? Ajde, bat, ono je moj. Vidi ti njega. Gde si, bre? Šta smo vali, jebem ti čovjek. Šah, pa šta ko je šah? Ništa, brate, mili, tu nema. Ništa. I dalje nema. Lep potes. Ali imam odgovor. Gde ćeš sad, majku ti Bože, jeli, šta ćeš sad, gde ćeš sad, pada figura. Pa, uzmem damu, šta? Pa, onda uzmem i lovca. Pa, dobro, ajde malo da napadam. Ajde da se izvlačim odavde i topa, da istrampim. Pa tako je. Šta ćeš sad, crni Indijac? Ovo je sve luđi. Ajde, malo osvete za slabu igru koju sam imao. Ne da, idem na mat, ali ne da. Ma to je jasno. Pio što nisam ovo prošao ili uzao, nije mi jasno. Nešto sam ubrzo igrao. A paz da ne prođeš. Ti čokaj. A, lepo se nacrta. Ma najlepši potez u šahu je mat. Nego šta? Ajde, napravimo jednu analizu. Na analizu, opa, dva odlična poteza, vidimo gde su i šta su, i 85,8, 77,8. Ajde, pirčeva odbrana. Ovo mi je bio blender, pa da, ono što sam mislio da mu uzmem. Na B2, kaže da je bio bolji potez, ali otkud znam. Meni se ovo dopalo. Pa da, to mu je loš potez. Kaže komp, loš potez. Aha, ovo je prvi odličan potez. I drugi odličan kralj, vidiš kako je kralj, čudo kad igra. Sve odlično. Pa kako da ne bude odlično? Kako da ne bude odlično? Od ovdje kao glupo. Šta je sad ovo htjeo? Da smatra čak i dobri potez. Ma da. Rezime, kaže. Odigro za rating od 2150. Svašta. Hvala što pratite kanal, pozdrav, do sledeće partije.